Akcija škola koju je saobraćajna policija sprovodila početkom školske godine dala je pozitivne rezultate kada je bezbednost dece u pitanju. U septembru nije bilo stradale dece u saobraćaju na području koje pokriva Policijska uprava Novi Pazar. Početak školske godine i čitav mesec septembar odeljenje saobraćajne policije Policijske uprave Novi Pazar obeležilo je akcijom pojačane kontrole saobraćaja u blizini škola. U akciji pod nazivom Škola sankcionisano je 133 različita saobraćajna prekršaja koje su direktno ili indirektno ugrožavala bezbednost dece, pa je čitav mesec protekao bez nezgoda sa učešćem dece. Na početku školske godine bila je i saobraćajna policija ovde i pazila je da vi budete bezbedni. Da, tad smo bili više sigurni nego sada, jer je bila više policija tada da nas čuva i pazi i da nadgleda taj saobraćaj. Kako se ponašaju vozači? Vozači se nekada ponašaju onako, nekada zastanu na pešačkom prilazu, a nekada ne. A naročito vi što voze, da kažem, malo bolje automobile, oni nešto i ne vole puno da staju. Imate ovdje pored škole i zaštitnu ogradu. Koliko ona pomaže da budete bezbedni? Pa, pomaže vrlo dobro. Neki se preskaču, naravno, ali to nije uopšte dobro. Dosta da pomaže i kada mi, na primjer, igramo našu omiljenu igru između dve vatre, onda nam vrlo često padne lopta i onda ta žica mnogo pomaže da ta lopta ne ode na saobraćaj i onda deca iz škole koji nemaju ovako ove ograde sigurno im se desila neka nesrećne jer i zaborave na saobraćaj i onda ih udare kola. Biste voljeli da je uvek policajac ovde ispred i da kontroliše kako vozači voze? Da, ja bih voljela jer se tada možemo osjećati sigurnije u školi, da znamo da smo bezbedni od saobraćaja. Akcija škola imaće i svoj nastavak tokom cele školske godine kroz pojačano prisustvo saobraćajne policije u blizini škola. A evo kako su naši mali sagovornici izrazili zahvalnost svojim čuvarima. Hvala!